Produkcija studio Diletant Dub. Moja noćna mora zapravo se ostvaruje. Ljudi ovog grada su prošli kroz mnogo toga, a ja ću raditi sve da ih zaštitim. Moraš prestati da popravljaš stvari koje ne možeš popraviti. Prošlost je prošlost. Zato najbolji način da ih se rešim jeste da nađem izvor i sprečim taj virus. Putovanje kroz vreme nije lako, ali da ima volje, ima i načina. Ti si Yusei, zar ne? Imaš li pojma šta se dešava? Taj tip sa maskom kog si video je pretnja. Videli smo šta je uradio. Reći ću ti samo jednu stvar, Paradokse. Vreme je za dvoboj! Recite s Bogom vašim dragocenim malim kartama! Borimo se!